krajem 80-ih i početkom 90-ih godina sledi i odlazak u inostranstvo. Pa posle Sloge sam otišao u Pulu. To je jedna lepa godina, ali nažalost pred raspad ove države, one države, to je 89. sezona, 89 na 90. Karadžić i Avdija su otišli zajedno sa mnom tamo, odnosno otišli svi skupa da uvedemo Gradine u prvu saveznu ligu. Tad nismo znali 89. da se država da se raspadne, ali već se početkom 90-ih se već osjećalo da to ne valja. To mi je jedna mnogo lepa godina, da se zemlja nije raspala, vjerojatno danas bio u Puli, jer mi se dopao grad, dopala mi se Istra. Prelepo je stvarno, to je region koji je prelep i možda najlepši u čitavoj državi. Region, cijele Istre, sve je onako, mnogo lep deo bivše nam države. I oni su jedna posebna regija koja živi za sebe, živi, ima puno onakve italijanske korene. Ljudi jednostavno normalni, fini. Sve najbolje i u toj sezoni. Sezona je bila turbulentna kao sezona, ali Istra kao Istra mi idem danas. Danas već imam kuma venčana u Poreču, pa sam često tamo, sad sam bio u maju tamo, pa imam prilike da često osvežim uspomene. Posle toga, kad je se vidjelo da, kad nismo ušli u prvu saveznu ligu i da smo ušli, ne bi vredilo, nije ni odigrana ta sezona. Svi smo se rastvorili, naravno, Karadža je otišao u Mađarsku, Avdija je otišao u Izrael, tamo i ostao do dana današnjega. Meni je Capiglioni ponudio Meksiko, ja pošto sam Meksiko uvijek želao da vidim, bar turistički, ja sam pristao i otišao sam u Meksiko. I mislio će to da bude neka ovako turistička tura, međutim, greška. Oni imaju ozbiljnu ligu, zato što imaju pravo da u ligi imaju tri stranca i tri, kako ih oni zovu, Oriunda, Meksikanca koji su tamo završili fakultete. Tako da ti imaš u svakom timu šest igrača koji su prošli koleđ, tako da je sve samo nelagano. Igra se svaki drugi dan. Imali smo neki autobus, pa smo negdje smo išli avionom, ali retko. Autobus u kome šest kreveta i ostalo su sedište i onda šest igrača spava, šest je budno, pa šest spavio se u relaciji u Meksiku, nenormalno. Ja tek sam otišao u Meksiku, vidio sam da je to savezna država, 32 države, da su prostranstva ogromna, da... Tako da je to jedno lepo iskustvo i zato sam i hteo da ga proživim, da vidim kako žive obični Meksikanci, vrlo su slični nama, jedan vrlo siromašan narode, je tad već elita uzela sve kod nas, se to sad dešava, imamo priliku da imamo malo kasnije taj deo, ja sam to u Meksiku vidio, pa sam znao prilike šta nas čeka. Ali su svejedno vesel narod, pun duh, onako raspoložen uvijek. I prelepo mi je to vreme što sam proveo, par meseci što sam proveo tamo, jer njima lige inače traje par meseci. Bio sam se jablanom tamo, ovim košarkašom Šibenke tad, kasnije otišao u menadžerske vode. I onda kad sam se vratio u Jugoslaviju tadašnju, još uvijek je bila Jugoslavija, 90 sam ja bio u Meksiku, sretnem Uglješu Zelca, tačnog predsjednika Saveza, i pita me šta radim. Rekao, zahvaljujući vama, ne radim ništa, mada sam ja to rekao mnogo ovako finije. Jer je tad bio čuni rok za licenciranje, ja sam se iz Meksika vratio i zakasnio taj rok i šta sad, ne mogu se vani posao od koga živim. Tako da je taj naš razgovor baš bio ugodan, stavili se slučajno Hali Šumic, tad je on bio predsjednik i Uglješu Zelac predsjednik. I direktor Energoinvesta iz Sarajeva, tako nešto, više sam i zaboravio da mi je to bilo. Radi se već o decenijama. I onda je neki naš prijatelj, neki moj, u stvari, poznanik, mada tad nije bio ni poznanik, preko nekih. Me on kontaktira, dođe da igram Nemačku, drugu, treću ligu, nemam pojma da im pomoći nešto, se spasu iz lige. I ja otišao tamo, bio 15 godina, odigrao par utakmica, znaš, sad... Oni počeli te ovo, ja sam, ne mi vratim se, naravno, kažem, ti tim je bio kratak. I oni me negde početak februara, ispadnu iz lige, naravno. I zovu me da će mi 2000 evra, maraka u to vreme, 2000 po mesec, samo da dođem. I ja sednem, tad još moglo bez vize, bez ičega, sednem u gostu, je neki Donald Ward pored Minhena. I odem tamo i stvarno mi daju 4000 maraka čim sam došao da odigram tih meseci po dana. I ja odigram, naravno, ostanem u ligi, stavani klinci, bili 18-19 godina, ja 30, to je 90 i prva 30,
tri godine u punoj snazi još uvek. Koliko treba da pojena dan, toliko dan, nije problem. Druga, ja mislim da je bila treća liga, čak Nemačka. I onda u tom momentu, to su već počinju ovamo previranja, 9. mart, ja slušam Radio Zagreb, Radio Vera, ne mogu da uhvatim. I ovaj, a ovaj gazda me zgotive, ne znam iz kojih razloga. I zvao me da pijemo kafu kod njega popodne, nedeljom, što je za Nemce. Ja sam rekao on trenerom, kaže, nisi to razumio, nemoj da ovdje da se izmamiraš. Ja rekao da ja se ne bi izmamirao, ti ga pitaj šta je Nemac mislio, pošto mi uglavnom, dok se objasnimo, dobijem upalu mišića, a pitanje koje šta je razumeo. I, ovaj, i ja odem, i on ga pita. Da, da, kaže, Goran, ja ćemo piti kafu kod mene dok on bude tu ovih nešto dana, nedeljom popodne. I tako sam ja s njim odem, pričamo se mi, kažem, imam ujutru upalu mišića, ali nema veze. I ovaj, krenut ću demonstracije 9. marta. Ja 24. marta kada se vratim u Srbiju i zove me čovjeka na razgovor sa prevodilicom. Ja rekao, šta je sad? Vidi onda sam ja u prci, znaš, igram ja u utakmici sve to, ali nije mi sve jedno što događa u Srbiji. I on me zove čovjek i kaže, zvala sam te gore, ne popričamo. Kada s tvojom zemljom se neće dešavati ništa dobro. Pazi, još ima 90, još nije raspalo ništa. Kaže, prvi su ovi Slovenci, to će da bude manje više. Onda će, kaže, dobiju Hrvati, to će bude krvavo. Kaže, a onda će da dođe Bosna, to će bude najkrvavije. Ja slušam čoveča, ko sam se diže na glavi, ovako, pa, rekao, dakle, ovaj, ja motam u svojoj glavi. I jedan moment ne izdržim, on je bio kao predsjednik u osiguranju. I kažem, izvinite, vi radite za Ben Davisa, vi ste predsjednik, nebitno, kaže, gde ja radim, ja ti pričam šta će se desi. Moji ti savjet ostaneš ovde, nebitno što mi je treća liga, možete da igraš u Nemačkoj, negdje drugde. Ja mu rekao da mi žena radi u banci, kaže, supruga, neće to moći da radi, ali ti ostani, ne isplatite, vratite se u zemlju. Rekao, slušajte, šta god da se desi, to je moja zemlja, vama svakako hvala na ponudu, rekao, to mi ni otac nikad, nije mi nikad niko dao ovakvu ponudu i ukazao mi ovako na stvari, da ih vidim pre vremena, što bi se reklo, ali rekao, kad ste nas vi napali 1914. Moji su svi otišli u rat i samo se moj deda vratio, rekao. Ja drugih rođaka nemam i svi su poginuli. Rekao, prema tome na nešto obavezim, za svoje budem u toj zemlji, ako se bude ratovalo, a vama svako hvala kao roditelju i ovim savjetima, zapamtit ću ih, i na ponudi. To zaista cenim, ali moje odluka je se vratim u zemlji, tako da, rekao, to je to. I stvarno mi je čovjek dao nas ostao u glavi, i ta njegova priča i sve to, tako da, nažalost, desilo se, neko je znao, neko nas je podelio davno pre i malo teški milioni sporazumima, tako da je samo bilo pitanje sprovođenja ko će da napravi prljave radove. E, posle te Nemačke sam otišao u Bugarsku, to je isto bilo iznada, i u Slaviji besni rat već u velikoj 1991. godine i pojavljuje se neki, što ja kažem, tajkun, preteča ovih naših tajkuna iz Bugarske, mene zove jedan prijatelj iz Radničkog i kaže, neko traži igrače iz Lepskog, dođe na razgovor u Srbiju. I ja odem se, pazi, u Srbiji nema 100 maraka. Zemlja gori Vukovar, znači haos, većina se boji da ne budem bilisana. Držne, ali mala katastrofa, opšta. I sad je rekao, šta da mu tražim, koliko da mu tražim. Odao mi na razgovor u Srbiju i ja kažem toliko i toliko. I sad, to je bilo nekih 35.000 maraka, mislim, to vreme. I sad Bugarin kaže, dobro, ide. A ja ideš iz 35, da mu uzmem 25. Jer u Srbiji ne možeš da uzmeš ni 2.500, ma kaže, ne možeš da uzmeš ništa. Pitanje je da li će biti lige, šta će biti, da li se igra, ne igra. I šta još porekao mi, što je stan, hrana, premije, dopočne vedre, kažem, u redu, ako je to dogovorili smo se. I odemo u Bugarsku, u Levski, Grmuša otišao odavde sa mnom, kasnije smo doveli Dabića od Zvezde, međutim, izgubili smo finala CSKA, finalnu utakmicu play-off, smo izgubili CSKA, drugu, treću, ne znam, ja više se ne sećam i onda smo se sledeće godine pozdravili zato što je on rekao da u Jugoslaviji rati, da neće nam dati te pare, ja sam rekao ako nema tih para, nema ni muzike, da bi ti ga muša su ostali za Blini banku sledeće godine. Taj kun je već počeo da propada, tako da su oni ono što su uzeli prve godine, za to su igrali dve. Ali dobro, Daba je posle upoznao neke ljude tamo, pa je napravio karijeru
nekom od ovih naftaških firmi u kojoj da poveze s tim naftašima i ostalo. I on se vratio u Kraljevo, to je već bila sezona 92. 93. Šlog je nešto trebalo, nema pojma, i tato nešto stigli za 4 kupu ili nešto. Ma ja znam, više ne pametim detalje tog dogovora. I to je odigrao tu sezonu, ne znam iz sloga koja je bila. Da li je to ona sezona kad smo menjali ime, da li je to ta sezona? Kad smo menjali u Govenik. Da li to ta sezona, 92. 93. Ja znam da smo otišli na polufinale kupa, da smo promenili ime tad, kad nas je Beograd urnisa u Mitrovici, ako je to ta sezona, mislim da jeste. Da nas je Beko dobio milion razlike. To mi je jedna najgorih utakmica u životu. Ne meni lično, i meni, a i celoj slogi. Ne znam što nam se desilo. Mislim da jeste, da je tad promenjen ime u Vobanik. I onda sam posle toga otišao, odlučio se penzionišem. Već sam imao 35 godina na kraju te sezone. I onda su me Zemunci startovali da im pomognem. I joj kažem, ajde dolazim da živim u Zemun, ajde pomoći ću. I to sam se dogovarao sa učenicima, kažem Radničkog i Packe Bizjak, legenda zemunske mladosti. Oni su kao bili u klubu. I sad ja adaptiram stan, Zemunu kupio neki stan, da sređujem sve to, prolazi 93. jul, august, niko ne zove, rekao, ja imam fino. Da ja lepo završim karijeru i negde, pa august, mesec, zove me Joca Antonić i neki Ivanović. Tad ga nisam znao, imao neku firmu Sportino, nemam pojma. I kao mi se dogovorili sa Packetom i sa Vučom da mi preuzimo klub i to ti si običan, njima ćeš da im pomogneš, sve to. Ja kasnije čuo da je tu bilo samo noževi što nisu radili i pištolji. To fin taj dogovor. I mi krenemo s trenerom dva puta dnevno. I ja ću Antonić i kažem, slušaj prijatelju, ja sam trebao da igram za pare. I ja bi otišao. A ja njima rekao, daći ti mi 500 maraka, to mi je za benzin i za cigare i to je to. Ovo cigare je sad zbog klinica. Znači, ja sam strastan i pušač od 19. I kaže on, slušaj, Duiso, imamo samo sa Hemofarmom jednu utakmicu u Pančevu, ko pobedi ide u prvu srpsku ligu. Dobro, rekao, ajde. Zemljski park prepodne, popodne, hala, Joca krenuo trenerske vode, ambiciozan maksimalno. Počinje liga, mi daje dva puta dnevno trenera. Ja kažem, Joca, šta je sad? Da dobijemo par utakmicu u srpskoj ligi, pa ćemo onda da se relaksiramo. Mi dobijemo prvi pet utakmice i sad postajemo kandidat da budemo prvi u srpskoj ligi. Umeđu vremenu ide hiperinflacija. Meni su prvi u banci donosi iz banke 5 maraka, ja imam 500 maraka, ja sam dogovorio za 500. Ja rekao, kako, sad više nećemo da pričamo. Sad ovo pod jedan put postaje ozbiljna para. Ostali ne mogu da žive, bukvalno plate bile. Ljudima sad to kad pričaš, oni koji to nisu doživjeli, ne mogu da veruju. Ti primiš platu i tu trči da zameniš, jer uveče se pola plate već popalo. I onda kažu, Milošić je bio sjajan, jeste, bio fenomenalan. I ovi njegovi. I mi, meč po meč, mi uđemo u drugu saveznu ligu. Tad se desi zbog sankcije i zbog svega da se napravi onih 4x8, ja mislim. Mi uđemo u prvu saveznu ligu. Znači, iz druge srpske lige, za 6 meseci uđemo u prvu saveznu ligu. To nikad više na ovim prostorima niko neće ponoviti, niti je moguće da se ponovi. I onda sam rekao, sad je dosta. Onda su oni, daj despote sad, pa vidi, sad gledaj ko je igrao, ovi koji ne znaju, idu peške, 32 kluba, trenere. Ja sam rekao, ovaj godine je kraj, već imao 36 godina i završeno, rekao, ne trebiš. I tako je karijera. Završena se 36 godina, naigrao sam se, što bih ljudi rekao. Nadimak Duiso, od kada je i kako je došlo do njega? Nadimak mi je pokojni Karamare dao, ali nemam pojma, nikad mi nije rekao ni zašto, ni šta to znači, niti... jednostavno, tad je on bio malo stariji od nas i kako je on to meni, šta je on po tim, ja sam ga par puta pitao, mu kažem, reći ću ti za škavom. On je bio, šta ja znam, tako neki raščanin i pravi koji je ceo život tu proveo i kad sam čuo kako je poginuo, baš mi je bilo žao. A on mi je dao nadimak.
Do dan danas ne znam šta to znači. Ne znači ništa. Nema... Nije vam smetalo? Ne. Po svim su me znali po tim, a dan danas, i ako kažete, meni danas najteže se okrene kad neko kaže Gorane. Jer pokojna majka me zvala Gogo, znači nije ona Gorane, i niko me nikada nije zvao Gorane. Niko, nikada. I ja uopšte ne reagujem na to ime. Kad kaže Gorane, kao da nije moje lično ime, jednostavno nikada nije. Kasnije su me na poslu u vojsci, su me po prezimenu zvali Desput, znači ili je Desput, ili je Dujsa, meni je mail adresa desput.dujsa. Šta ste imamo drugo, kad ovo drugo neće znaju svako. Ja i sad kad se nekom predstavim od ovih košarkaša, nešto, kažem Goran Despotović, treba im da se sete. Evo, s nekim koji nisam odavno čuo i to. Ako kažem Dujsa, svi znaju ko je. Tim što sam ih ispravljao, bilo je Dujsa. Tad su pogotovo ovi, kad sam otišao u Partizan, ja sam pravi jednom prilikom, pošto smo se povremeno viđali tamo u biznis centru, i on Dujs, slušaj bre, rekao, prajo, u Buzi se zovem Praj. Kaže on, što Praj? Pa rekao, ja sam, ko što ti Prajo? U Mostaru si izvorno bio Prajo, pa su ti Beorzini prekrstili u Praja. A ja sam Dujso, bio i ostao, nisam Dujs, nego sam Dujso. I onda tad me zvao, i kada se vidimo, kaže, Dujso, e tako, rekao, vidio si naučio. Posle igračke karijere, šta Goran Despotović Dujso radi? Pa već, kad sam završao karijeru 1993. godine, prema sam odigrao u zadnju sezonu u mladosti, u Beogradu sam kupio bio stan, kuća sa 4 stana, jedan lep deo Kalvarija, Zemunska, posle sam i Marića dovio tu ovog mog saigrača iz Partizana, pošto smo se sreli i pitao me gde sam, šta sam, ja kažem, evo, nismo se dugo videli. Rekao, na Kalvari adaptiram stan, tamo sam kupio stan. Gde ti kaže ta Kalvari, rekao, da ti pokažem. I ja mu pokažem Kalvari, on dan kasnije kupi stan tu isto. Tako da s njim jedini vidim od ovih mojih sa kojima sam nekad delio košarkaške priče. Njega jedino vidim redovno i često. Doduše, on je mnogo više sportnik, mnogo više interesuje. Jedna dobra stvar koju smo pokrenuli kad je pokojni Šara, koji je moja žena ih je venčala i oni su nas u crkvi, valjda kuma nam je bila Šarićeva žena. Šare, nažalost, umro sa 47 godina i onda smo mi pokrenuli na početku neki turnirčić. Bili smo mi iz Beograda, Pula, Ljubljana, Gila pokojni u Puli služio vojsku i Ljubljana i Banja Luka. Ljubljana, Banja Luka, Pula i mi. I kao turnir zbog njegove smrti, to je danas preraslo, zahvaljujući Mišku Mariću, Bojanu Spasojeviću i toj ekipi koja radi tamo, preraslo u ozbiljan veteranski turnir gdje izdolazi pola Evrope. Na zadnjem je bilo 50, recimo, muških, ne znam, sad su bacili ženske timove i to je postao jedan od najvažnijih događaja te veteranske košarke i drago mi je jer je Šara, sad me kolega podsjetio kad je pomenuo Ivana Šaru, jer možda je bilo boljih ljudi, boljih košarkaša koji su kročili na ovaj parket, boljih ljudi od Šare pokojne. On je bio takva ljudeskara da mi je izuzetno drago što taj memorial Dragiša Šari živi i što će živjeti, jer to već sad traje. Dragiša je 2008. Nažalost, nas napustio i umro. I to već traje, evo koliko, već 15 godina. I sad je to postalo već ozbiljna manifestacija. Imamo konferenciju u kući košarke svake godine za novinare, da deljuju neka priznanja nekim ljudima, tako da je to već sad postala ozbiljna manifestacija. Tako da, Miško je u svemu tome i sa njim se vidim, ovim svojim ostalim sam uglavnom pogubio kontakt, vidimo se povremeno. Onda sam se bavio svim i svačim. Nema čime se nisam bavio. Nisam imao nikakvu ideju čime bi šta je mogu da radim. Tako da, u to vreme sam posjećivao i bolnice u prilične mere, smo super gajkali djecu po svaku cenu, pa smo išli neke vantelesne. Država tad nije bila ovdje da pomaže, pa smo poprilične para to platili. Dok su se moji vršnjaci bavili biznisom, ja sam uglavnom time bio okupiran, smo tali djete po svaku cenu. Na kraju, kada toga svega nije bilo ništa, mi smo usvojili jednu preslatku klinkicu, koja je sad već mama. Tako da mu u februaru prošle godine napravila dedom, što mi je ovako jedna mnogo lepa stvar. A kad smo nju usvojili, onda posle toga sam radio, kažem se, svašta supruga je tada ostala bez posla, jer likvidirana Jugobanka, a tek smo bili usvojili, tako da. Život ume da te iznenadi onako lepo. Ja sam to vreme, to je moje poslednje, valjda, angažovanje u košarci.
Miško Marić je bio valjda direktor, ja sam bio tehnički sekretar kod Karića, oni su jedno vreme imali neki klub 064 i Astrobanka je tad prva likvidirana pre likvidacije svih ovih drugih banaka. I onda sam početkom januara počeli da zafrkavaju oko pare, banka je stvarno bila likvidirana, Karići nisu živjeli samo te banke i kad su počeli da filozofiraju da para neće biti, ovaj Miško i ja smo ustali i rekli, ako nema para, nema ni muzike. I otišli, to je bio moj posljednji agent u košarci, znači 2002. godine. Shvatio sam da ovi koji ulaze u sport imaju previše para, premalo mozga, s takvima nikad nisam dobro funkcionisao i jednostavno sam se povukao iz tog sveta. Onda sam ušao u osiguranje, bio u osiguranju, na vreme sam radio u Graveu. I tamo se mi je kratak pitnik došao glave jer sam direktor rekao nešto što niko vratno nikad nije. Ovo, napusti to, bio sam po nekim multilevel sistemima, raznoraznim. Želim se pre svega pomognim ljudima da kroz te sisteme obezbedem sebe, međutim ti sistemi su u ovoj zemlji napravljeni uglavnom da te ošamare ako mogu, a ne da ti pomognu. Tako da, tako, radilo se sve i svašta. Koji svi u ovoj zemlji. Volite prirodu? Pa volim prirodu, volim taj prirodan način života i pitku vodu koja je oslobođena fluora i ostalih dodataka, hranu koja je oslobođena pesticida i svega toga, međutim, danas živjeti na taj način je postalo gotovo nemoguće. Ne znam koliko ljudi i kako ljudi nisu svjesni društva, situacije, globalno u kojoj živimo, da smo trovani sa svih strana. Da nas truju iz vazduha, da nas truju iz vode, da nas truju hormonima i antibioticima iz hrane. I pravo je čudo da se uopšte možemo da doživimo neke godine, jer to što naš organizam podnosi samo je dokaz koliko nas je Bog dobrima napravio da možemo sve to da izdržimo. Tako da je pitanje više danas te zdrave hrane i zdrave vode i bilo čega kad nas zaprašuju kao komarce. Šta onda može da ostane zdravo? A znamo, ja to pratim već 15 godina pa znam, da u tom što nas prska iz vazduha ima svega. Svega što ne treba da ima. Međutim, ljudi su jednostavno, što ja kažem, te kutije magične, po znaku navoda magične otrovne, u koje bleje po ceo dan, da im je mozak do te mere ispravan, da oni više, ne znam zašto koriste mozak. Ja pričam tako s ljudima i kažu kakve prskanje. Obrko, prijatelju, ako nemaš šta pametnije da radiš, jedan dan mi gledaju nebo. I gledaj kad prođe komercijalni avion, za koliko se izgubi trag, a kad prođe ovaj drugi koji nas prska, kako se taj trag širi ovako u 500 metara i kako nebo koje ujutru kad ustaneš bude plavo, recimo u 4 ujutru, ja sam na vreme gledao u sunce pa znam, bude plavo, ono, u Beogradu pogotovo, onda jednom krene ovako da ga špartaju i bude sivo. I ako to ne vidiš, onda znači da nemaš elementarne stvari, da živiš na ovoj planeti u ovom momentu. Bog te poslao greškom, očigledno. A, nažalost, takvih je, takvi su ogromna većina, što nam je ova pandemija. No, dobro, nećemo to. Nećemo ići da emisija kako nam je pandemija i ostalo. Vaša lepša polovina je takođe iz iste branše, iz košarke, a u šali volite da kažete da je možda i bolji košarkaš od vas. Pa, mogla da bude bolji, obzirom da je ona stigla i do reprezentacije, da je bila juniorska reprezentativka, pa je pred valjda Siciliju, Sardiniju, tamo je bilo Evropsko prvenstvo i pukao mišić, pa je onda bila kandidat za olimpijske igre u Moskvi 80. Pa je povredila koleno na utakmici Kupa Liljana Ronketi u Bugarskoj, u Sofiji. Onda je ta povreda neadekvatno lečena, pa je to koleno iskakalo nekoliko puta i nažalost je završila karijeru sa 20. godina. Da je imala sreće i da nije imala tu povredu, bilo bi sigurno bolje od mene. Već u Moskvi bila je na širem spisku igrača za olimpijadu u Moskvi i već bi tu osvojila bronzanu medalju, sad bila bi imala nacionalnu penziju i ostalo. I tu ima jedan biser, postala jedna košarkašica, njoj je Stanišić, devojačko prezime, a ima jedna košarkašica iz tog našeg perioda koja se zove Besna Despotović iz Kragujevca. I kad je objavljeno nosio se nacionalnih penzija, pošto je neki lekar tamo preko puta njih u Zemunu, letao oko tašta, pokojne tašte i tasta, i kao da častite, čerka vam dobila penziju. Koja bre čerka, koja bre penzija. On je vidio tamo Besna Despotović i pomislio da je to Besna. Malo je falo da stvarno bude nosila se nacionalne penzije, ali nije se dalo što da se radi. Život često ne ispada onako kako mi planiramo. Kako biste opisali vašu košarkašku karijeru? Ja sam zadovoljan zato što je moj otac bio u pravu. Taj odlazak u Kraljevo je bio odlazak, ulaznica za neki drugi svet.
za upoznavanje mnogih kvalitetnih ljudi, za putovanje po čitavom svetu, za igranje u raznim klubovima, za sticanje određenih navika koje su mi kasnije koristile. Znači, to je jednostavno, meni je život onaj pravi krenuo s tih 17 godina kad sam otišao u Kraljevo, jer to je bio neki potpuno novi svet za mene, bio sam potpuno sam, morao sam sam da se u njemu snađem, da vidim šta ću, kako ću, gde ću. Kraljevo mi to je puno pomoglo, ljudi iz Kraljeva u porodici Todorićevih roditelja sam bio bukvalno ko pridruženi član i moja zahvalnost ovom prilikom i Todorićevoj majci i ocu i bratu ovom mlađem i mnogim ljudima u Kraljevu koji su me primili kao svog i omogućili mi da me taj grad potpuno formira i ljudski i karakterno i jer vi sa 17 godina još uvijek imate neke osnove koje vam postavljaju familije, ali još uvijek ne znate i nemate osnove funkcionisanja u svetu. Meni su ljudi u Kraljevu zaista pomogli, Kraljevo kao grad manje više, svaki grad čine ljudi koji su u njemu, a Kraljevčani su inače takvi, oni otvorenog srca primaju sve ljude koji dolaze, valjda su bili centar regiona pa su svi bili dobrodošli, nije im se to baš lepo vratilo, ali Bože moj, ja to cenim i Kraljevo je za mene stvarno radilo puno toga i dan danas imam tamo prijatelje, kumove i meni je to uvek bio omiljen grad. Ja sam iz nekih razloga kod Ivičevog odlaska iz Kraljeva sa nekim ljudima došao u konflikt, ali nema to veze sa Kraljevom i sa moja strategija oko odlaska divice iz Kraljeva je bila drugačija, nismo se našli, Bože moj, ali Kraljevo volim i dan danas i volim da odem u Kraljevo. Pred kraj ovog razgovora, eto neka poruka za mlade, za one koji žele da se bave ne samo košarkom, nego sportom uopšte. Pa danas je to teško. Lično smatram da deca svakako treba da se bave sportom, ne toliko zbog tih profesionalnih razloga, nego iz razloga što danas smo, idući nekom linijom manjeg otpora, deci uvali telefon u ruke i ono što je zabrinjavajuće jeste činjenica da zato što ne koriste mišiće koje im je Bog dao, 40.000 mišića kod današnje deci uopšte ne razvije. Znači, za njih je popeti se na drvo naučna fantastika, nažalost. I zbog toga deca treba da se bave sportom, da im se bar to vreme uskrati korištenje mobilnog telefona, jer je to već prešlo u takvu jednu epidemiju da ja ne znam na što će ličiti generacija, recimo, za 10-15 godina. Na što će te generacije ličiti, da će im se produžiti prsti na rukama ili smanjiti, ne, deo mozga, ne znam, ali ovo stvarno sad to već prelazi sve granice. A roditelji su, naravno, krenuli, ja tebi telefon, zanimaj se, miran si kad ti dam telefon, koliko štete svom dete, koliko ta zračenja telefona štete, pogotovo deci čije se lobanja razvija, o tome bolje da ne pričam. Zato će broj poraz bolesti i svega ostalog biti, jer smo ovim elektromagnetnim smogom otrovani, bukvalno otrovani, i o tome se malo priča, nažalost, mediji koji postoje u svim zemljama sveta, nismo tu mi ni bolji ni gori, o bitnim stvarima niko ništa ne priča, apsolutno. Pričaju se, zato između ostalog, sve što bi trebali da znamo, mi ne znamo, sve što nam je rečeno uglavnom je laž. Tako da, moj savjet roditeljima je da decu gurnu u sport, ali ne da tog deta očekuju da bude Novak Đoković ili Nikola Jokić, nego da ga jednostavno sklone od tehnike, od televizije, da mu omoguće pravilni razvoj organizma, jer deca će nam uskoro stvarno početi da idu ovako ulicama. To je po meni glavni savjet. Danas savjetovati nekoga da se bavi profesionalnim sportom i sve ostalo, mislim da ne bi bio korektan kad bi to savjetovao, jer je sport previše otišao u novac, previše u neke stvari koje nisu bile bitne kad su bile bitne u moje vreme. Trenerima je bilo stalo i kakvi smo učenici, i kako se ponašamo, i kako smo vaspitani. Danas je sve to izgubilo, ali svet se promenio. Ne možemo sad pričati i kukati za onih što je bilo. Svaka generacija se seća nekih prošlih vremena kako je bilo lepo. Kad si živa nije bilo lepo, ali kad gledaš sa distanca od 20 godina bude lepo. Tako će i ova generacija vjerojatno odrastati, ali generalno sport se zaista promenio, previše novca tu i nekako, ne znam, profesionalni sport za mene više nije izbor. Ja kad je moje dete odrastalo, nisam imao želju uopšte da je gurnem u profesionalni sport i u sport uopšte. Ona je odlučila još da ode u manekenstvo, što baš da me ovaj dozgo pitao šta neću da budem, ja bih rekao neću da budem manekenka, ali
uvijek imaš testove kako to vajde dobro testira, ali brzo je vidjela da je taj svet, kakav je taj svet i digla ruke od toga, tako da. Ali je prošlo to iskustvo, nisam htio da ih branim, šta? Hoće biš na nekakav, idi budi, vidi kako izgleda. Ali nisam htio da je guram u sport, jako smo mi suprugi i ja bivši sportisti, iz prostog razloga sam video gdje je sport otišao i da to više nije sport iz mog vremena. Bilo bi suludo očekivati da bude, ali premalo je sporta, previše svega drugog tu. Tako da mi se iz tog razloga današnji sport ne dopada. Ali, kažem, to su nove vremena, novi ljudi, nove stvari. Gospodine Despotoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo i naravno da vam poželim eto da uživate u ovim penzionerskim danima. Pa ja sam to već, hvala vama na pozivu. Ja sam se za to već izborio, igrom slučaja i moja deca, ćerka i zet, nisu htjeli da žive u Beogradu, tako da smo mi od prošlog maja ovdje u Vrbatima. I niko sretni od mene, unuče mi je, pored nogume sve gledam preko Skype-a, tako da meni je Bog ispunio sve želje, tako da slobodno mogu da putujem. Sutra se viđam svojim mojim ispitnicima da vidim 46 godina mi je, kako smo maturirali u Rašarskoj gimnaziji, da vidimo koliko će nas doći, neki nažalost su se već predstavili Gospodu, tako da vidimo i ko će doći i kako izgledaju. Tako da ćemo se vidjeti. Hvala vam.